Naša kuća skoro će da se ruši, moramo se selimo. Ovo nije naša kuća, ovo je od muževog brata kuća. Dobili smo kuću na korišćenje da održavamo, krečimo, kosimo travu i plaćamo struju. Mužev brat je prodao kuću posle 14 godina. Došao i kao ja sam prodao kuću, morate napolje. Pitali smo kome je prodao, on je rekao nekim iskaća momku koji će praviti fabriku kora. Muž je rekao, ajde da pitamo broj telefona tog Nenada. Dobili smo Nenada i pričali smo s njim i Nenad je rekao, ja neću tako da vas pustim na ulicu. Pustit ću vas da živite, idemo kod notara da potpišemo dokle ćete moći da sedite tu, ali nešto iskrslo i nije mogao da ruši, da pravi, pa je onda nas pusti još malo da živimo, dok on ne dobije papire. Pa za mjesec dana moramo da se iselimo iz ove kuće, a posle toga ne znamo gde ćemo. Nemamo gde.